Ćao ljudi, nova tema i nova nedelja. Spremamo septembarsku, prvu nedelju septembra i koristim temu mačke. Volim i mačke i pse, ali imam mačke, tako da sam zbog toga odabrala mačke. Mačke su mi također nekako, kolo šema mi se više uklapa uz dolazak jeseni. Psi su u stvari baš slatka kolo šema, onako neutralna, brankasta i to. I možda bi mi se slagalo uz onu pre sa moljcima temu koja je bila tako bež i crna. Ali, mislim, umeđu vremenom sam posle tih moljaca imala one cure koje su roze, tako da ovo je kao neki kompromis što se tiče boja. I koristila mi se roza. To mi je bio u stvari možda i osnovni motiv za mačke, zato što na ovoj štampalici koja ima mačke koju koristim, koja mi je glavna dekoracija, ima roze. Roze su kao pruge, kao onako nepravilne pruge kad crtaš sam flomasterom. Tako da sam odlučila da te elemente povremeno ponovim i da to bude kao fora sa flomasterom, samo povučeš liniju i da ne mora da bude potpuno prava i to. Prvi deo dekoracije je lepljenje gde sam odlučila da mi budu štampalice. Naravno, ja sam već donekle sam osmislila, ali nisam bila sigurna gdje će biti tačno šta, ali donekle sam znala da hoću da zalepim kesu na ovu stranu, kao da bude mesto koverte. Htela sam da probam. Ideja mi je bila sledeća. Znači, imala sam ovu kesicu, bilo bi mi možda još bolje da je bela, ali imala sam ovu natron, tako da koristim ono što imam. I to preporučujem i vama. Mislim, ne morate nabavljati specijalne kese, verovatno imate, ne znam, ako ste išli u Rimfozu, kupite bombone, ne neke masne stvari, nego nešto tipa one umotane bombone, tako nešto. Imate kesicu iz infuze, samo ispravite. Može da istostirate 2-3 dana, da se onako spusti ako je bila izgužvana i može da se koristi. Znači, samo se je zalepila i znam da malo viri, ali sam razmišljala da li da je nešto prepravljam pa da mi ne bi virala ili tako nešto, ili da ostavim da viri. Ja sam isključila plan jer će na kraju godine izgledati zabavnije ako imam stvari koje vire malo, tako te ta biće, neki deo voši, tako nešto, nego ako je sve ravno. Tako da sam odlučila da ga ostavim da viri. I zamisao mi je bila da u tu kesicu stavim neke papire koje ću da koristim za pisanje. E sad, u odnosu na to koliko imate da pišete, ako koristite ovu ideju koju sam ja sad napravila, jel? Zavisno koliko imate da pišete. Ako imate puno da pišete u nekoj nedelji, možete da dodate više papira. Ja sam se odlučila za dva papira, gde bi mi opet kao i uvek jedan bio za liste, a drugi za skice. I tako sam odlučila da izaberem dva. Međutim, ako mi zafali papira, prvo imaju i prednju i zadnju stranu. Međutim, ovo je neki običan papir, pa verovatno ću pisati samo sa jedne. Ali ako mi zafali papira, ovdje mogu da isečem iz stare sveske još neki papir i da ga dodam. E sad, pošto su obični bijeli papiri, odlučila sam da ih malo dekorišem, ne nešto mnogo, nego da napravim kao tabove za obeležavanje. Međutim, neće mi služiti toliko za obeležavanje, to je kao služit će, ali nije toliko bitno. Više će mi služiti da lakše izvadim iz kesice, jer je nekad teško izvaditi kad je uska kesica ili uska kovertica. Tako da je lakše ih izvaditi ako su sa tabovima. I tabovi kad se pokvase flomasterom budu još zgodniji za vađenje zato što se malo saviju. Tako da to mi nije smetalo i to sam se setala da će malo se saviju zbog flomastera i da će onda moći još lakše da ih izvadim jer neće biti potpuno slepljene onako ravni. Naravno, pošto sam sve odokativno merala, vidjeli ste da nisam ništa uzela lenje da merim ni veličinu papira ni ništa, nego otprilike koja je veličina staje u kesicu, isekla i da nešto nije valjalo, ja bih isekla opet. Ovdje sam se čak zabrala u veličini taba, napravila sam jedan od dužine, mislim da je jedan dužine 6 kvadratića, drugi je bio 8, pa sam skratila taj koji je veći. I na kraju, pošto sam koristila rozu, pa sam odlučila, pošto ta roza, kad nacrtaš samo jedan sloj, bude baš svetla boja. Ali kad moraš da priđeš dva put, onda bude tamnija. Pa vidjet ćete kako sam to posle rešila. Sad sam odlučila da dodam i male stikere na dno stranice. Da bude kao, znate, pa u stvari u toj svesti što sam vadila na ćošku je bila neka kao tipa sličica bombonica ili tako nešto. To mi se ne uklapa tematski. I odlučila sam da preko tog ćoška i generalno kao dekoraciju zalepim svoje ove male mačke iz ovog seta, to jest iz ove teme sa mačkama, ali baš ove mačke koje su kao mačke koje koristim i štampalice.
ove kao francuske mačke, klošarske mačke. Meni su baš slatke što su ovako raščupane i mršave i deluju kao da lunjaju noću po gradu. Ne deluju kao, kao moje mačke koje su bucili, nego deluju kao neke gradske mačke koje obilaze kontejnere i tako, ali deluju zabavno. Sviđa mi se taj vibe. Zamišljuš kao nešto, kao lunjuju po gradu, žive u Njujorku ili tako nešto. Imaju razvijen društveni noćni život. E, što sam dalje radila? Samo sam iskoristila flomaster da nacrtam ovu liniju i na njoj sam pisala ponedeljak, utorak, sreda. Ako niste naučili lettering još uvek, šta čekate, idite da pogledate video. Šalim se. Ako niste, koristite svoj običan rukopis, samo koristite neki deblji flomaster i samim tim ispašće vam bolje. Znači, ne neki panak i ne braš. Ako samo koristite običan rukopis, onda je bolje da pišete samo nekim sa debljim vrhom, crnim. E, znači, samo sam to uradila i na tako sitna slova ne bi se videlo kakav je rukopis, da li je lettering ili ne. Ali ako vas zanima da naučite ova slova koje ja pišem, imam dva videa na YouTube-u i samo nađete ta dva videa. I vjerojatno vam je prvi dovoljan sa malim slovima da uđete u što sa ono kako izgleda koje slovo i da posle toga možete sami da pišete. I ne morate da naučite sva slova odjedan put. Možete da naučite samo ono što vam treba. Tipa za naslove, za to do, samo T, O i D. Znači, počnite od nečeg što je jednostavno i kad to naučite, oslobodit ćete se i onda će vam biti dalje lakše. Odlučila sam da promenim, pošto rekla sam za onaj flomaster, kad pređeš samo jednom i baš lepa svetla boja, ta svetla boja mi se savršeno slaže u štampalicu. Međutim, kad pređeš dva put s njim, slučajno ono, kad je linija blizu pa se poklope, ta boja postane mnogo jača i onda mi se nije toliko slagala i onda sam odlučila da umjesto toga ponovim crnu, pošto sa leve strane imam crno napisano ponedeljak, utorak, sreda i tako dalje, odlučila sam da s desne strane ponovim crno, da mi se crna ponovi. I kao što vidite, 100 puta premeštam ove mačke. Razlog zašto ih 100 puta premeštam je, znam da hoću mačke, ali nisam baš sasvim sigurna koju želim gde, ali nemam neku kao teoretsku ideju gdje bi trebali da budu, nego više kao kakav vibe mi se više sviđa. Tako da nije neka egzaktna nauka, nego više kao vibe. I odlučila sam da dodam ovaj običnim debljim flomasterom ove linije, zato što na tom paternu sa mačkama roze linije su malo deblje i imaju taj fazon nepravilnih linija, tako da sam odlučila da to ponovim na kesici. Ako ste uzeli kesicu, recimo imate kesicu, možda vam je kesica bela. Meni bi se, možda čak i moj list više sviđao da mi je kesica bela, ali imala sam ovu brown. Ako vam je kesica bela, onda možete i sa nekom svetlom bojom, tipa roze i tako nešto. Pošto je moja bila žuta, roza se ne bi videla na njoj ili bi bilo nekako bezveze nijansi i tako dalje. Tako da sam se odlučila za crnu. I odlučila sam da dodam septembar čisto nešto. Kao, delovalo mi je da je samo ovaj pattern malo prazno, pa sam se odlučila da dodam još malo detalja. Obojila sam ovaj deo sa ivicom, sam obojila crno. I napisala sam septembar i to ću zalepiti sa desne strane. Ali također i to, pošto sam napisala na odvojenom papiru, gledam gdje mi se uklapa dole ili gore ili nemam pojma. Premješala sam ga i onda sam videla gdje mi se najviše sviđa. Na kraju sam se finalno odlučila gdje želim koja mačka da bude. Naravno, kad sam posle gledala snimak, bila sam u fazonu, možda mi je ovako bilo bolje kao što je bilo prethodno, kao nije toliko bitno u suštini. Uglavnom, odlučila sam se gdje da ih rasporedim. Mačke su veliki detalji, tako da ako želite jednostavnu dekoraciju, bukvalno na možda dvije strane je jedna mačka dovoljna, ali odlučila sam se da ih ne štedim, zato što mi na kraju svakog mjeseca ostane dosta ovih stikera i seta koje nisam iskoristila. A pošto znam da ću za sljedeći mjesec koristiti novu temu i tako dalje, odlučila sam se da probam da potrošim sve, makar na dnevnik, ali da probam da potrošim više tokom nedelje. Zato što, da budu više dekorisane. Ali definitivno su toliko slatke da možete bukvalno
da stavljate na dve strane ovako jednu mačku negde da bude u ćošku dekoracije i da vam to dekoriše dve strane od jedan put. I osim toga dodate neke svoje detalje flomasterima, crtanjem, možda i bojcama i tako nešto. I to je dovoljno. U suštini jedna tema sigurno može da vam traje 2 meseca. Bukvalno sigurno. Možete da podelite stikera odmah na početku kad ih iseckate na 2 dela i na 2 meseca. Tako da razlog zašto ih ja koristim za jedan je zato što ću svakako snimati ideje za korištenje sledećeg seta i onda da mi ne stoje. Jer nekako kad mi stoje, ja posle, ne znam, retko iskoristim naknadno. Zaboravim i onda skontam na kraju godine da imam od decembra još stikere koje nisam iskoristila iz setova štampalica. Tako da, šta sam htjela da kažem je da vi komotno možete da uzmete mačke. Mogu mačke da vam traju za septembar i za oktobar. Ili možete da uzmete neku kovrticu ili tako neku fasciklicu i da odvojite, sad iskoristite deo u septembru, a deo u nekom potpuno levom mesecu, tipu u februaru, pošto ne znam. I februar isto asocijacija na mačke, jel da? Tako da, možete bilo koji mesec koji vam se budu opet radile mačke. Tako da možete da isplanirate gde ćete šta, podelite na 2 dela i tako dalje. Ili možete kao ja da iskoristite deo za planer i onda ostatak za dnevnik tokom tog meseca. Ja ću tako, znači iskoristit ću deo ovih mačaka za planer i sve što preostane za ono svaku nedelju u septembru i za mesečni deo u septembru i sve što preostane njih ću iskoristiti za svoj dnevnik i dekoraciju dnevnika.